možete sada da nam kažete, dakle, kako se vama dopala ideja, pre svega, tima izvršca? Ideja je odlična, u najmanju ruku, zato što je sam vršački breg nešto što daje pečat vrštu i što zaista nije dovoljno promovisano, a ima puno mogućnosti i boravak u prirodi, i druženje, i prosto taj aktivni, ne samo sportski, uopšte aktivan život mladih ljudi i uopšte i ostalog stanovništva i vršce i ostalog. Znači, promovisanje grada kroz vršački breg je promovisano. Da. Hvala vam i eto, imali ste priliku da se na javnoj prezentaciji malo upoznate i sa, dakle, projektom Svetionik znanja, pa nas zanima eto vaše mišljenje i o tom projektu. Meni je najiskrenije bilo zadovoljstvo da prisustvujem ovom i da vidim mlade ljude koji imaju toliko energiju, toliku volju i želju da doprinesu i zajednici, da nešto promene. I ja vam od sveg srca želim puno uspeha, da zadržite svoju energiju koju imate, da širite pozitivnu energiju, s obzirom da je to danas teško i pronaći i zadržati. Stvarno mi je bilo zadovoljstvo i drago mi je što sam prisustvovala vašem projektu i svaka čast. Hvala vam puno. Kažite nam, dakle, da li vam se dopala ideja tima iz Vršca? Meni se zaista ideja dopala i upravo moj komentar bi bio sledeći. Oni su zaista pronašli prostor koji je bio nepokriven u smislu te turističke ponude i to tako što su zapravo prepoznali ono što je vidljivo iz njihovog ugla bilo. Znači, to je grupa uzrasta oko 19 godina i oni su na sličan način razmišljali, a svakako malo drugačije nego mi stariji ili mnogo mlađi. Hvala vam i evo, kroz javnu prezentaciju imali ste priliku da se kratko i upoznate sa projektom Svetionik znanja u okviru kog je i razvijena ideja tima iz Vršca, pa nas zanima vaše mišljenje i o ovom projektu. Pa ja mislim da je sjajna ideja na kojoj je baziran čitav taj projekat, zapravo rad asocijacije, odnosno udruženja, koje je sve to pokrenulo i mislim da je reč o aktivizaciji mladih, o snagama, kapacitetima koji postoje kod mladih ljudi. Mislim da se to i u ovom projektu na pravi način pokazalo. Zapravo da su naši Vrčani bili pravi sledbenici onoga što ste vi zamislili. Hvala vam i evo za kraj jedno onako možda malo teže pitanje. Kakva bi vaša poruka bila neka onako opšta mladima kako u Vršcu, tako i u celoj Srbiji? Pa mislim da je poruka sasvim jasna i bazirat će se na onome što ste vi pokrenuli, a to je da oni moraju sami pronaći ono što su njihove potrebe i pokušati da traže način uz našu pomoć da to ostvare. Sjajno, hvala vam puno. Dakle, Miljana, kako ti se svidela ideja zapravo tima iz Vršca? Ja i cijela Unija studenta Vršca, mi smo bili oduševljeni ovom idejom. Sama činjenica da su oni uzeli u obzir potrebe mladih i da su zapravo na osnovu toga napravili projekat pokazuju jednu veliku zrelost koju čak i neki stariji ne mogu da pokažu, tako da mislim da je to fenomenalna ideja koja istovremeno povećava turizam u Vršcu, a s druge strane povećava aktivizam mladih, tako da smo veoma, veoma oduševljeni time. Divno, hvala ti. I vi, dakle, kao partneri, kao partnerska organizacija učestvujete već Dve godine, druga godina za redom. Kako se vama zapravo dopada projekat Svetionik znanja i eto, zašto mu se vraćate? Pa činjenica da smo pre tipa dve nedelje potpisali ugovor za treću godinu, mislim da govori o tome da nam se ipak dopada, da je ipak sve to u redu. Pre svega, mi zaista podržamo ovakve inicijative i zaista smo srećni što ovako nešto postoji u Srbiji. Sama činjenica da Svetionik znanja okuplja mlade iz cijele Srbije i stavlja ih na jedno mesto, mislim da mnogo, mnogo kreativnih ideja, mnogo ekstremno dobre energije može na taj način da se skupi. Tako da mi apsolutno to podržavamo i zaista smo ponosni što tako nešto postoji i u našoj zemlji. Hvala ti i sigurno najteže pitanje u ovom intervju jeste šta bi ti poručila mladima kako u Vršcu, tako i u celoj Srbiji? Pa ja bih poručila mladima pre svega da budu aktivni, poručila bih im da je sada
ako se pitaju kada je pravi trenutak da se aktiviraju, pravi trenutak je upravo sada. Sada kada imaju 15, 17, 20, 25, više, manje godina, na kraju krajeva nije ni bitno. Pravi trenutak je upravo sada, da menjaju svoju zajednicu, da menjaju sebe i da na taj način menjaju svet.